nisam ja, negde krije se čip, život puta dva. Crnog belog ima, balans bit ću siva, apsurd je ovo kao smešni horor. Atraktivnu pevačicu Milicu Pavlović zatekli smo na snimanju Fantastic Showa, gde je priredila sjajan nastup za njenu hit pesmu Alter Ego. Disneyland je znan, za telu i za soba. Za sve ove godine okupila sam ogroman tim i oni rade na tome. Ja bukvalno samo njima kažem, znaš kako, imam tu i tu pesmu, kao što je bila pesma Alter Ego, ona je elektronskog tipa, znači daj mi dobar styling. Kad ti pukne film, da se pojavi, voli da prati novine, kako na domaćem, tako i na stranom tržištu. Alter Ego je kompozicija, opet ponavljam, koja je totalno u tom nekom elektronskom fazonu, ali ne čak ni fazonu koji možda je karakterističan za MC-eve. To nije taj elektronski zvuk pa pomešan sa balkanskim, nego je ovo čisto elektronika. Nedavno je bila u Švedskoj gde je gostovala na koncertu Lepe Brene zajedno sa kolegom Darkom Lazićem. Pa znate kako, Brena je naša najveća zvezda. Pevati sa njom je prvo velika čast. Moj kolega Darko Lazić i ja smo imali tu čast da zagrejemo atmosferu, da podgrejemo publiku. Onda smo imali specijalnu najavu koju smo sami smislili za našu lepu Brenu. Konkretno muški manile, isti Johnny Depp, u društvo... Mediji su pisali da je u lošim odnosima sa koleginicama Milicom Todorović i Katarinom Grujić. Znate kako, nisam konfliktna ličnost, nemam problem da pišu mediji, oni moraju da pišu. Šta bi bilo da ne pišu o meni? Pa znaš, šta bi rekla, nisam zanimljiva, zašto ne pišu, ovo ono, ovako pišu i treba da pišu. Ja nemam lično nikakav problem ni sa kim, ako neko ima sa mnom, to je opet njegov problem, nemoj. Jedna od obožavateljki istetovirala je naziv njene pesme preko celih grudi. Ja sam bila oduševljena, ne zato što sam pristalica od toga da sad treba sve pesme da se tetoviraju i ostalo, nego nekako to je onako odobravanje vašeg rada. Međutim, nekada se stvar izmakne kontroli, pa je od jednog obožavatelja dobijala čak i preteće poruke. To je sastavni deo, nemam ja problem s tim, ja samo promenim broj telefona ili odem, prijavim ili lepo napišem poruku, izvini, zamolila bih te, poštujem te, evo dođi na sledeću svirku, popit ćemo piće, upoznaćemo se, ali prosto zbog, ono, ja sam imala to da mene zovu 4 ujutru, 2 ujutru, 3, ja moram da ostavim uključen telefon zbog, ne doj Bože, neko me pozove od mojih, desilo se nešto. Zamislite kako je nama, ja spavam po 3-4 sati, onda me on pozove, prođe 1 sat i neko me pozove. Nije mi dobro, ali sve se da rešiti. Ove noći bit će sve po mom. Mnogima nije bilo jasno kako je tako lepa devojka još uvek sama, pa je bila predmet raznih spekulacija. Kada kucate na Google koja se vest najviše tražila ili koje se pitanje najviše tražilo, mislim da bi izašlo ono da li Milica Pavlović ima dečka, zašto nema dečka, pa onda pročitate Milica je lezbika, Milica je nevina, Milica je sa oženjenim, šta se pisalo još, Milica je sa mnogim kolegama navodno bila. Ja samo kažem, pišite, pišite, a što se tiče ljubavi, priželjkujem je. I ja dočekam da se desi. Ako nastavi da priređuje ovakve nastupe, verujemo da će se njen emotivni status uskoro promeniti.